ja sam imao osjećaj da sam prodat. Da sam želeo uvek da se dopadnem roditeljima svojim, zato što sam imao neku situaciju u detinjstvu. Poslali su me samog avionom u Ameriku kod baba i dede. Imao sam samo 3 godine i ja sam imao osjećaj da sam prodat tamo nekim ljudima starijim koje nikad nisam vidio pre toga. I onda kad sam se vratio, isto tako sam avionom posle 1,5 dana, sam shvatio da je moje mesto zauzeo burazer, ni kriv ni dužan, ali bolešljiv i onda je sve na njega. A ja tako kao neki satelit. I onda sam shvatio da ja moram nešto da uradim prvi da bi dobio neku vrstu od njih pažnje i fokusa na mene. I onda je to bilo crtanje ili pisanje. Znao sam dobro i da pišem kao klinac za te uslove dečije. I onda sam birao da li ću danas da napišem pesmicu neku ili neki sastav kratak pa da se hvalim mami i tati s tim ili ću da nacrtam nešto. I onda su karikature recimo bile, najlakše mi je to išlo. Nacrtam sebe ili neko, pojačam neke fičere kao što su uši ili bilo šta i eto ti smeha u kući. I ja sam odatle krenuo i ja sam na to prirodno, imam to u svom vertikali svog bića, je ta potreba da to izađe svaki dan iz mene, da nešto dobijem nazad kao reakciju, da bi mi opet to dalo ambiciju da dalje nastavim.